Sveti Sava o zdravlju. Obućar u jednom mestu napravio sebi veliku i lepu kuću. Toliko ju je zavoleo da je i dan i noć provodio samo u njoj. Svega je bilo u kući, i jela, i pića, i razonode, i dobrog posla, jer je u prizemlju imao radnju u koju su rado dolazile mušterije. No, u takvom izobilju obućar poče da poboleva. Iz dana u dan zdravlje mu je bivalo sve gore. Jednom na svom putu naiđe tuda Sveti Sava i obućar mu se pohvali i požali kako u kući ima svega, ali zdravlja nema. Vide svetitelj šta se događa pa ga upita: a imaš li ti u svojoj kući reku, drveće, livadu, šumu? Nemam, svetitelju, kako bih to imao? Tamo se nalazi tvoje zdravlje, baš kao i u tvojoj kući. Čovek ga posluša i krenu svakog dana da pozdravlja prirodu i njene lepote, te mu se dobro zdravlje opet vrati.